A kada govorimo o povratku na selo, ali i ostanku na selo, znači morate ljudima da omogućite osnovnu infrastrukturu da bi mogli tamo da žive normalno. Znači, mi smo se nekih 7-8 sela koje su bile u sistemu vodovoda sada došli do 23 sela, a to opet čini negde oko 92% stanovništva Pirotske opštine, koje su pod ingerencijom Da. javnog preduzeća vodovoda i kanalizacija. To opet znači i otklanjanje kvarova i provera kvaliteta vode, znači jedna apsolutna kontrola. Mislim da je to poprilično značajno, da smo sa nekih opet 14.500 korisnika došli do 17.500. Znači, to su ta nova sela u našem sistemu i trebalo je mnogo truda i dosta para da se ta sela koje smo uzeli u naš sistem dovedu do nekog, moram da kažem, normalnog stanja. Poprilično su bili ti vodovodi zapušteni, to su ljudi nekada radili, improvizovali i malte nekada dođemo tamo u mnogim selima ili će to bar u narednom periodu trebati, mora da se krene bukvalno od nule. Ja očekujem naravno da mi taj trend pomoći selima nastavimo. Imamo još dosta sela, zadnje selo koje se ušlo u naše sistemu je selo Nišor, koje znamo da je ranijih godina ili ranijih 10, 20, 30 Da. godina imalo problem, pa eto i to smo rešili. Ove godine selo Nišor imalo uredno vodosnabdevanje. I upravo je to sad putokaz ili preporuka da javno preduzeće vodovod tamo gde preuzme gazdovanje ili preuzme vodovod, da to funkcioniše onako kako treba. Nas očekuje još nekoliko sela za koja moram da kažem da su poprilično problematična, tipa selo Jalbotina, gde tamo jednostavno nema dovoljno vode, gde smo sada malo stali zbog nekih birokratskih problema i čekanja dozvola iz raznih ministarstava. Ali ja se nadam, evo, deo opreme već u našem dvorištu ovde, čekamo čim dobijemo te dozvole da tamo uradimo još jednu istražnu bušotinu, da ugradimo kompletnu infrastrukturu koja treba. Ali procena je da će recimo za jedno ovako malo selo biti potrebno najmanje 10 miliona dinara da ga dovedemo na neki nivo. To podrazumeva novu mrežu, podrazumeva rezervoare za vodu, ali ćemo biti, bit ćemo uporni kao što smo bili za selo Nišor, znači da rešimo i taj problem. Spomenuo sam selo Jalbotino zato što čini mi se ono u čitavoj ovoj priči u Pirotskoj ima najviše problema jer tamo jednostavno nema dovoljno vode. Biće još sela, selo Srećkovac, pa ima još dosta sela koja to žele saradnju. Ja se nadam da ćemo polako taj procenat od 92% stanovništva povećati i da će maltene skoro svi u Pirotskoj opštini imati uredno vodosnabdevanje. E sad, to je 2022. Da samo zaokružimo, da bi sve to sad rekli za 2023. Iznos koji je ušao u sve to što ste radili? Koliko ste para potrošili za ovo što ste rekli? Sve ovo što sam govorio, a govorimo za 2022. godinu, Da? znači 44 miliona dinara je utrošeno za ovu namenu. Znači, da ne zaboravimo, možda da podsjetimo, veoma brzo se zaborave ulice koje smo radili, znači od Carice, Milice, Senjske, revolucionarnih sindikata, od semafora pa sve ovde do Lidla ili do vodovoda, potpuno zamena vodovodne mreže, Stojana Miladinovića. Znači, negde preko 3 km u gradu je zamenjena vodovodna mreža i opet smo radili od Krupca do Trnjane i do Velikog i Malog Jovanovca, znači to su atarskim putem smo radili ovu novu Da. mrežu, negde oko 5 km je ta mreža uz Sokake, u selu Gnjilan, selu Poljska Ržana, znači imamo tu još neka sela, neke Sokake koje smo radili i kao što vidite čak smo u prošloj godini više uložili u sela nego što je to bio Jeste. gradska.